Gospodo, ja obično dolazim kod vas, evo sad prilika da vas ugostim ovde i drago mi je, Nikola, ti si prvi put ovde, Fil je dolazio. Ja sam ovaj razgovor zamislio kao jedan presek svega do sada, s pogledom na ono što dolazi, s obzirom na to da će prvenstvo za nekoliko dana i da je dobro da ljubitelji fudbala koji nažalost ne dolaze, da čuju kakva je trenutno situacija. Nikola, ti si u celoj ovoj priči za mene interesantan što nismo stigli da otvorimo sve neke detalje koji te karakterišu. Ja sam pratio sve ono što si do sada radio i pretpostavljam da ti je ovo najkrupniji zalogaj i najveći izazov do sada. Pa u seniorskom fudbalu sigurno, međutim i rad u Crvenoj zvezdi isto bio dosta onako i zahtevan i nosio je sa sobom neku težinu, tako da u seniorskom fudbalu da, ovo mi je do sada najveći izazov. Dobro, ti si mlad. Ti si i mlad po godinama i mlad kao trener. Sad kad malo analiziram, ti si veoma mlad ušao u Zvezdu, da tako kažem. Jeste, došao sam 2015. Tada sam imao 33 godine. 4 godine sam proveo tamo. Relativno rano sam počeo da se bavim, možda je to sad iz ove perspektive i dobro, jer imam iza sebe jedno iskustvo od 15 ili 16 godina, a sami znamo da igranje fudbala i trenerski posao, koliko god da su bliski, sigurno da su dve različite stvari. Obično se tu negde još uvek igra ili ostavlja fudbal kad si ti počeo da se baviš trenerskim poslom. Pre toga si imao neku uvodnu karijeru, da tako kažem, pretpostavljam, fudbalsku. Jeste, moja uglavnom igračka karijera bila vezana za fudbalski klub Bask iz Beograda na Carevoj Ćupriji. Tamo sam igrao do seniora i onda sam se tu isto kao i mnogi lomio. Međutim, pošto sam već studirao Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, igrom slučaja se desilo da počnem rano da radim sa najmlađim uzrastima i to je kao neka, fudbal je kao neka bolest zavisnosti, kad uđe u krv, teško se izlazi iz njega. Teško. Ja ne znam da li je Fil tad igrao, sećam se jedne utakmice na Baskovom gore, čini mi se da smo vas dobili tad, nisi nikad igrao protiv Radničkog? Nisam. Bio onaj gazda tada sa Kosova. Da, Bojan Radovanović, pa tako je. Uglavnom, najveći uspes i ekipe se vezuju za njegov dolazak, kada ekipa je izborila ulazak u Superligu, međutim nisu sledeće godine igrali Superligu jer je Novi Pazar išao. Neću da ga pominjem mnogo, iz mog razloga. Ulazak u Zvezdu, teško je ući u Zvezdu? Pa da, u tom momentu 2015. ja sam pre toga dve godine vodio kao trener prvi tim Baska u Srpskoj ligi Beograd i onda isto igrom slučaja Dragan Mladenović je došao za direktor omladinske škole, menjali su se svi treneri u omladinskoj školi, putem poznanika. Negde sam, meni je i tada bila ideja da radim u seniorskom fudbalu, međutim, kad se pojavila mogućnost da radim u omladinskoj školi Crvene zvezde, neki svoj san sam tu ostvario, zato što Crvena zvezda za mene je nešto posebno. I onda sam oberučke to prihvatio. Kad se to desilo, nisam imao dilemu da li da i dalje radim u seniorskom fudbalu, tako da ne želim, prelepe 4 godine i sada sam opet u seniorima, koji su mi ambicija. Koje si selekcije trenirao u Zvezdi? Vodio sam prve godine mlađe kadete, pa dve godine kadete i poslednje godine je omladince. To me uvek interesovalo, znam da to na zapadu ima, ne znam da li se Fil sprema da jednog dana bude trener, ali me interesuje, jer postoji u Zvezdi kao što postoji recimo u drugim klubovima, da se zna ono što se igra u prvom timu, taj koncept da se to trenira, radi, ili da li ima tog nekakvog dogovora trenera, mi ćemo da radimo, naš koncept igra je, ne znam, 3 pozadi, 4 pozadi, 2 na sredini, taj neki koncept. Imali smo uvek plan rada koga smo se svi pridržavali i više taj naš sistem bio da sve selekcije omladinske škole igraju na sve selekcije omladinske škole igraju na ako ne isti, na sličan način,
postali su određeni principi u igri i svi smo se držali tih principa i mislim da smo svake godine pravili određen pomak i da eto od te 2015. do danas Zvezda mislim da je vratila primat u mlađim kategorijama na teritoriji naše države. Ima neko od poznatijih sada je napravio karijeru da je bio kod tebe? Pa oni su, ja sam dve godine radio sa generacijom 2000. godište i dve godine sa generacijom 2001. Trenutno u prvom timu Crvene zvezde je Željko Gavrić i Strahinja Eraković. U inostranstvu su Ivan Ilić, u kojoj u Veroni. Znači Ilić, ovi izniš. Da, mlađi Ilić, ja sam mu bio trener. Prvi kad je došao u Zvezdu, Bogdan Jočić, koji je također u Veroni. Ima dosta igrača koji sigurno, njih je između 10 i 15 trenutno igra Superligu. Golman Gordić, u Proleteru su Ilić, Janković, Bacanović, Savić u Čukaričkom, Daničić u Dinamu iz Zagreba, to je sve generacija 2000. 2001. polako nam dolazi. Bio si u Smederevu, tako ima zluradi komentara da se nigde nisi zadržao duže, da li zbog tvog nekog pogleda na sve, ali kako to izgleda kad trener često ide iz kluba u klub? Pa, kad sam došao u Smederevo, nije mi bila ideja da se tako kratko zadržim. Ja dolazim u klub sa ciljem da kada ću raditi tu do kraja. Sad, međutim, kad se ne poklope stvari, kad je onako pre početka rada, to u teoriji izgleda na jedan način, a sam rad, kad počnemo da sarađujemo totalno drugačije, onda to ima neki rok trajanja. Ja u tom momentu sam preuzeo odgovornost i nisam hteo da to traje, tako da sam vrlo brzo, do 2-3 meseca sam bio tamo i napustio sam klub. Posle toga sam imao kratku pauzu, bio sam član stručnog štaba omladinske reprezentacije Srbije i posle toga se pojavila mogućnost da radim u OFK Beogradu, pa sam to prihvatio i radio do prošlog leta. Fine sluša ovo, on je u, da tako kažem, najzrelijim fudbalskim godinama, pravi je kapitan, neko ko, da tako kažem, uspostavlja tu neku atmosferu i tvoja desna ruka na terenu. Kad ovako slušaš taj neki razvoj trenerski, a ti si fudbaler, dolaze treneri, menjuju se, kako doživljavaš ti ne samo trenere kao ljude koji su došli da rade sa vama, već ovako, ja recimo svak trener doživljavam i sudbinski u smislu njegovo se nikad ne zna dokle će biti, kako vi igrači gledate na to? Pa dobro, jeste, mislim, taj trenerski posao je takav da, što se kaže, koferi su vam uvek spakovani, nikada ne znate šta može da se desi. Sa šefom, od kad je stigao, imam ovde, mislim da su ga svi igrači prihvatili zaista dobro, da i on dobro radi, ima dobar odnos sa svim igračima. Mislim da mu je Pirot onako jedna odskočna daska za nešto više, jer sigurno da može da radi na mnogo višem nivou nego što je trenutno radnički Pirot. Tako da mislim da će se zadržati ovde još dosta dugo vremena. To je bilo dobro za Nikolu da napravimo rezultat. Vidnjević je ovde bio trener, pa je otišao i napravio karijeru. Marko isto, dolazili su ovde, ti si bio mali, se nisi ni rodio. Toma Kaluperović, ostao Simić, da ne nabrajam ko sve od vrhunskih trenera, tako da u jednoj toj generaciji različitih trenera izazovi i za trenera i za fudbalere kad dođe neko nov. Pa jeste sigurno da svaka promena trenera donosi nešto novo. Novu energiju, nov način rada, nove treninge, to svaki trener nosi nešto svoje sa sobom. Retko se dešava da imate vi, ovaj trener i ovaj trener imaju iste principe, slične. Mi smo kod Čelara imali određene principe u igri, sad je došao novi šef, on je mislio da to ne ide tako, da treba drugačije, promenio. Rezultati su bili okej, možda smo par utakmica više na naše neke individualne greške igrača izgubili nego da nas je neko nadigrao, da je neko bio bolji od nas, tako da mislim da idemo u dobrom pravcu. Sad
ekipa se dosta promenila u ovom prelaznom roku. Čekaj, o tome ćemo kasnije. Ne tražimo tebe da sad ti upoređuješ ovaj ovako, ovaj onako. To ću pitati Nikolu, ali pre toga, svaki dolazak, recimo, ja sam takav čovjek emotivan, ne volim rastanke. Imam utisak da je i sa Markom bio rastanak emotivan i sa Čelarom. Evo sad ste se vezali za Nikolu, da tako kažem. I to su ipak u pozitivnim stvarima i neki detalji koji su traumatični. Pa dobro jeste, mislim. I svaki trener koji napravi dobar rezultat, sigurno da igračima teško padne njegov odlazak. I Marko i Dejan Čelar su imali stvarno dobre rezultate, pravili su dobre rezultate, atmosfera u ekipi je bila na vrhunskom nivou i sigurno da igračima nije bilo svejedno kad su odlazili. Međutim, tako je to u fudbalu, nema... Predsjednike kluba i kapitene retko menjaju, ali menjaju trenere. Nikola, ne znam da li si imao neki kontakt s Pirotom fudbalski pre dolaska ovde? Pa nisam, pričao sam i pre dolaska Dejana Čelara i tada sam ostvario prvi kontakt sa ljudima iz upore kluba, razgovarao sam i tada u mogućem dolasku, međutim nije došlo tada do realizacije i onda posle godinu dana, to su neki jedini moji, da kažem, kontakti vezani sa Radničkim. Ovako, dolazak u Pirot, Radnički, da si ih video, da si bio u Pirotu, takmičarski, to nisi imao. Ne, jedino što sam pratio ekipu Radničkog otkad su u prvoj ligi Srbije, poslednjih par godina, ali nekih dubljih kontakata nisam imao. Obično trener, kada kreće u neki klub, on ima svoj koncept, on ima svoje zahteve. Pretpostavljam, kad si ušao u auto i krenuo za Pirot, da si razmišljao o tome šta ću imati, kakve uslove, sve ono što je potrebno za rad. Šta si tada razmišljao, očekivao, a šta je, evo, posto, koliko si već ovde? Pa ja sam došao krajem septembra, znači možda, evo, sad će pola godine. Da. Pa ja, normalno, pre nek prvog tog kontakta sa ljudima iz kluba, što je normalno, prikupljio sam određene informacije od ljudi koji znaju kakvo je stanje u klubu, u gradu. Videli smo se u Kragujevcu. Da, tako da ne bi se upuštao u sam dolazak da nisam dobio sve pozitivne komentare i vezano i za klub i za grad. Opšte je poznato u Srbiji da je Pirot fudbalski grad, da ljudi poznaju fudbal, da je publika dosta pravedna koja dolazi na stadion kada je to bilo moguće. Tako da sam puno, uglavnom pozitivnih komentara dobio i sigurno da je to bio jedan od faktora da prihvati ponudu ljudi iz uprave. E sad, to će Filip posle praktično da iskomentariše. Kako ti koncipiraš, kako je tvoja filozofija fudbalska? Svako trenera ima nešto što se, pa dobro, razlikuje, ili imaš nekog uzora svog u italijanskom, španskom, engleskom prvenstvu, našem prvenstvu. Koje je tvoje poimanje fudbala? Dati gol i biti miran, dati što više golova, ajde da ti ne pomažem, znaš šta te pita. Za razumem pitanje, mnogo je kompleksno pitanje. I da generalno ja nemam sad trenerskog idola, da kažem, postoji dosta trenera koji mi se dopada način. Dobro, ne mislim na idole, mislim na koncepte, na filozofiju rada. Što se tiče mog ličnog opredeljenja, ja to sam već jednom rekao, to je fudbal u kom ekipa s kojom radim i koju treniram apsolutno kontroliše svaki tok i detalj utakmice. Ja ovde od dolaska mogu da kažem da sam zatekao ekipu gde postoje određen sistem i koji je približan tome što ja želim, tako da mi je s jedne strane bilo lakše da uđem u sam rad i faktički da nadogradim, to jest da pokušam da nadogradim to što je već postojalo u ekipi. Meni je gol opsesija, ja puno razmišljam o načinu kako da ekipa dođe do postizanja pogotka. Mi smo možda na
ja mislim jednoj utakmici, evo otkad sam došao, da nismo uspeli da postignemo gol, to je bilo protiv Železničara iz Pančeva. Na svim ustalim utakmicama smo postigli, mislim da ekipa smo koja hoće da apsolutno kontroliše igru, da ima loptu u svom posjedu veći tok utakmice, iz takvog načina da pravi što više akcija i kombinacija kako bi došla do pogotka. S druge strane, pristalica sam dosta agresivnije igre u defazivnoj fazi igre tima. Tako da tu, od onoga kako bi ja želeo da ekipa izgleda konačno, vrlo smo blizu. Ja generalno retko kad sam zadovoljan, uvek mislim da stvari mogu da budu i bolje, samo iz razloga tog nekog konačnog cilja koji nam je postavljen, da igramo bolje, da pobeđujemo što više utakmica i da ekipa raste, jer stalno se menja igrački kadar i mnogo je teško postaviti to o čemu ste me pitali, tako da bitan je kontinuitet, bitno je da igrači razumeju i poznaju principe i onda je sve mnogo lakše. Filo, vi ste, ja bih rekao da je to jedna nova generacija trenera, Marko, Čeler, evo sad Nikola, on je nešto mlađi od njih, ali ja bih rekao da je tu koncept bio sličan i da niste imali neke posebne probleme da se akomodirate. Nismo, zaista sva trojica imaju dosta slične sisteme igre i zahteve, tako da smo samo nadograđivali kako je dolazio drugi, nadograđivao ono što je radio prethodni i mislim da sada izgledamo onako, što je šef rekao, približno onome kako on želi da mi izgledamo. Da, sad, ono što je jako bitno, ti si nasledio ekipu i tu si sad morao da igraš neku šakovsku partiju koliko je bilo moguće. Ovaj prelazni rok, od ove tvoj koncept, kad si došao, pretpostavljam da nije moglo sve da se stavi na mesto kako želiš, pa je onda došao ovaj još jedan čudni prelazni rok za Radnički, s obzirom da su se u hodu neke stvari dešavale. Ako ima dobrog materijala, onda će torta biti dobra. Da, upravo tako. Slažem se da je bio čudan prelazni rok, ali možda vidjet ćemo ishod, možda to može da bude, još je rano da kažemo koliko on bio uspešan, ali iz ove sada perspektive, iz današnjih dana, pošto je prelazni rok završen pre 10 dana, možda to može da bude dobro za Radnički iz Pirota. Mi smo mnogo radili tih meseci i nešto dana na dovođenju određenih igrača. Znate i sami da su neki igrači bili bukvalno pred potpisom, pa nije dolazilo do tih potpisa, pa su nam se pojavili uglavnom ti mlađi igrači koje smo doveli i mislim, to sam upravo baš rekao i juče igrači, ja mislim da se oseti neka nova energija, momci koji hoće iz svog ličnog ugla nešto da naprave, da pomognu ekipi, a samim tim mislim da će ovim igračima koji su već bili tu to značiti, mislim da su ih dobro prihvatili i iz ove perspektive sad pozitivan sam i optimista sam što se tiče ovog nekog perioda koji je pred nama. Ja sam razmišljao da najpre s tobom razgovaram, pa da onda zovem Fileta danas sa tobom, sutra sa njim. Pa sam smatrao da je ovako bolje da neke detalje iskombinujemo i teoretski i praktično. Za vas, ja tebe doživljavam onako kao neko koji je broj jedan u ekipi i kao kapitan i u igri i u pristupu, ali te doživljavam i kao, ti si dete Radničkog, svi vi fudbaleri koji ste tu, ajde pod navodnicama starosedeoci, kad dolaze tako igrači sa strane, u početku ste skeptici, naravno, svi vole da dođu dobri igrači. Ovaj prelazni rok jeste bio čudan, bilo malo nervoze u nekom trenutku, jao, kako ćemo ovo da napravimo, fali ovaj. Jer bilo te priče, recimo ti, Dojkić, ne znam ko, da ste malo razgovarali o tome, Nikola me gleda, znati željno, baš mi interesuje to.
Pa da je ne nervoze, nije bilo nervoze, ne, naravno. Neću reći da, nervoza, ali... Da između sebe mi igrači razgovaramo, ove, otišao je, lupam, ne znam, Bugs, iskusan igrač, Urke, par igrača koji su zaista bili jako bitni za, za našu igru, a nekako se... Par dana smo imali praznog hoda, da kažem da niko nije dolazio i malo, ne, ne nervozan, onako čisto su igrači između sebe komentarisali da, da bi bilo dobro da se, da se pojačanja što pre dovedu, da bi imali vremena i oni da se uklope i da mi njih upoznamo, da, da jednostavno svi što pre budemo na okupu i da, da polako i oni prihvataju nove zahteve koje šef ima, da mi njih upoznajemo. Jedino iz tog razloga je bila ono priča između igrača, nikakva nervoza, panika ili... Ne mislim na to, mislim više onako skeptično, da li će ovi naši dovedu potrebno, tu smo na tabeli. Pa ne, sigurno nije bilo sumnje da će, da će dovesti, pojačanja su bila nekako... Ja sam upotrebio figuru po očim tim. Jer ovo u Jagodini bio tvoj tim, ne tvoj tim, nego tim kako si želeo. Po konfiguraciji igrača, po tome ko će šta, to je ono, je li ovo dobar materijal za tortu? Pa mislim da jeste, sad, da li je to ono što sam ja hteo, ne mogu da kažem 100%, ali blizu ovaj, toga što sam ja želeo. Možda je sad onako, možda nije momena da pričam o nekim stvarima koje ne možemo sad da ispravimo, ali ovaj konkretno ta, ako me pitate za tu utakmicu u Jagodini, da li je to najboljih 11 ili da li će to, mislim da je prvenstvo izuzetno teško i dugo i da će nam biti potreban veći fond igrača nego što je 11 igrača, tako da računam na mnogo više igrača. Mi smo tu utakmicu u Jagodini iskoristili iz tih razloga što mislim, su nam... izvini, ne mislim samo na tih prvih 11. Mislim na ovo što imaš trenutno, nisam pomenuo, čeka se Strahinja, to te nije kompletno spreman, zaboravit ću nekoga još na koga računaš ili koga znamo. Reći ovako, mislim da je ovo grupa igrača s kojom možete se raditi. Ajde, da zovemo grupa, da. Grupa, pošto su oni jedan tim, mislim da su ovaj tim sa kojim može da se radi, koji može da još, ja vidim da može još mnogo da napreduje, i mislim da je tim sa potencijalom. To znači da posle nekog vremena da će igrati bolje nego što je igrao možda prethodnog vikenda. Filip, ovo 3-0, obično govorimo, to su te floskule, rezultat nije bitan, svaki rezultat je bitan, u ulici na dva gola kad se podelimo, kako mi to zovemo, je bitno da se pobedi. U pripremnom periodu to 3-0, 2-0, pobeda na gostovanju Dubočica 4, to vraća sigurnost kad uđete u autobus i kad se vraćate, drugačije raspoloženje kad se dobije meč. Tako da, je li ovo bio neki kontrolni ispit koji ste doživjeli najbolje uz ogradu da fale neki? Pa jeste, sigurno. Mislim, kako je išla lopta, kako se igralo, to me interesuje. Dosta dobra utakmica sa naše strane. Mislim da smo ispunjavali ono 90% zadataka koje je šef izneo pre meča da želi da vidi danas na tom meču. Kontrolisali smo u većem toku meča sve na terenu, možda uvodnih par minuta smo onako bili više zbog terena, zbog uslova, bilo je strahovito hladno, led, sneg, dok smo malo se navikli na uslove. Mislim da negde od 10. minuta do samog kraja smo se mi pitali na terenu za sve stvari, u defanzivi, u ofanzivi. Pravili smo šanse, postigli 3 gola na gostovanju, što je sigurno teško je bilo kome dati 3 gola, ne jednom ozbiljnom prvoligašu, tako da mislim da je jedna veoma uspešna provera iza nas. Prvo što mi je palo na pamet, kad sam čuo, naravno sam se radovao, tabela gde je Jagodina, gde smo mi. I to sam osjetio nekako, bilo mi je krivo. Mi smo tu, oni su gore, mi ih dobijamo 3-0, da li to znači da ćemo, ovo je pitanje za obojice, da li to znači
da smo sada tu negde da se nivelišemo. Kako je Jagodina odigrala, da li je to bio slab dan njihov ili su možda kvantitativno slabiji, kvalitativno slabiji? Ja mislim da su ekipe bukvalno od prve do posljednje ligi dosta izjednačene i mislim da svaka ekipa, ajde pričat ću sad u ime naše ekipe, mislim da mi možemo da dobijemo svaku ekipu u ligi. To odgovorno tvrdim iza toga što govorim. Međutim, to zavisi od nas i dobro je dok sami odlučujemo o svojoj sudbini. Ove poslednje dve utakmice, naročito ta u Jagodini, onako uliva nam jedan optimizam što se tiče nastavka prvenstva sledećeg vikenda. Stvarno je veliki broj stvari na terenu izgleda onako kako treba da izgleda. Tako da mi ono umemo da kažemo, mi smo ti koji se pitamo. Ako mi budemo svaku utakmicu ušli onako kako treba, ukoliko budemo igrali onako kako se dogovorimo, što je veći u većini utakmica i u prethodnoj polusezoni bio slučaj, velika je šansa da mi te utakmice u najmanju ruku izlazimo neporaženi, a da ćemo ih dobiti. Tako da, eto, što se tiče te same utakmice, mi smo je, ne samo tu i prethodnu, to moram da kažem, puno smo utakmica probali smo određene stvari, sve u svrhu kristalisanja te ekipe i uigravanja. Imamo broj igrača, kao što smo rekli, koji sigurno nisu na psihofizičkom stanju na kakvom bi trebali da budu, jer nisu s nama od prvog dana priprema za nastavak. Tako da smo i njih negde gledali da koliko možemo ovih posljednjih 10 dana od kraja prelaznog roka podignemo i da ih osposobimo da mogu da već konkurišu za ekipu sledeće subote. Ja ne bih da pominjem imena i uputno sad na 3-4 dana pre početka prvenstva, neka svako od igrača se nada, smatra da treba da igra, da može da igra i tako dalje. Ali ono što sam video kao nešto što je kvalitet, a iz ugla Nikolinog, s obzirom i da su bonusi, da smo dobili dva dobra mlada golmana, što je jako bitno. Meni lično je, volim te korpulentne visoke, sad ćete imati dosta visokih igrača, makar za živi zid. Šalim se, naravno, Milikić mi izgledao lepo, da ne nabrajam druge. Tako da, jesi to primetio ti, File? Naravno, osetio si. Oko tebe sad imao si Bagzija koji je trčao ne 90, neko 900 minuta sad. Da li tu vidiš neke, da će to biti dobro? Pa sigurno da vidim. Ja sam vam i posle utakmice s Sinđelićem kad smo pričali rekao da treba malo strpljenja, dosta igrača bitnih je otišlo, došlo je dosta novih i jednostavno ne može preko noći, trebalo je malo vremena da se ti momci uigraju sa nama. Mislim da ove zadnje dve provere pokazuju onako da ti momci imaju zaista kvalitet za ovaj rang takmičenja i da imaju, što je još bitnije, potencijal za dosta više od ovog ranga, jer su to uglavnom mladi momci 19, 20, 21 godinu i onako moj neki utisak je da smo mi prošle godine imali dosta problema sa bonusima, u prošloj polusezoni mislim. A deluje mi da ćemo... I Čelar i moj i Nikolim. Jeste, a deluje mi da ćemo ove polusezone pa možda počinjati utakmice i sa 3, nekad sa 4 bonusa, tako da mislim da što se toga tiče zaista neće biti problema jer su dovedeni vrlo kvalitetni mladi igrači. Ko je tu bonus još? Ova dva momka, golmani? Ne, jedan od njih je bonus, to je Ivan Dokić. Mi smo u Jagodini sa 4 bonusa počeli utakmicu. Bonusi su... Hoćete da vam nabrojim sve bonuse ili samo koji su došli? Ove koji su tu, blizu. Koji igraju ili su... Da, od centralnih bekova tu su Milikić i Mijalković. Desni bek... Milikić je bonus? Da, on je 2001. godište. Desni bek Kostić... Bonus. Kuko Đorđe, Andreja Kovljević levi bek, Kamenović Miodrag levi bek, od igrača je sad, uglavnom smo tu, možda ću ja ovako iznenadili s tem pitanjem nekog zaboraviti. Najgore, zato sam izbjegao da promenjam ime. Milan Ilić, takođe je zadnji veznik koji je došao i on je bonus 2000. godište.
i misli, ima, tu su i ovi, da kažem, mlađi momci koji nadolaze iz omladinske škole Radničkog, ovaj, tako da ima sigurno... Ovi Kukolje neko, ali, su obojice? Ne, ili? Samo mlađi, mlađi Đorđe Kukolj, koji ovaj, prima nam u pozicija desni bek, on je bolest. Dobro, ajde da vas pitam, Strahinja, jer došao, Strahinja kao džekna dolazi, ali ga još uvijek nema, međutim, ja sam čuo ozbiljnu informaciju da je on imao povredu, čuo sam da, da je i sa Vlaovićem bilo nekih zdravstvenih problema, što nije dobro u oči i kroz pripreme, nije dobro ni za njih, a ni za trenera. Nije, nije dobro, pazite, koliko nije dobro, toliko takve stvari se dešavaju i mnoge druge ekipe imaju takođe problema. Očekujemo sutra ovaj Strahinj, pregled lekarski Strahinje Petrovića i ako dobije zeleno svetlo, popodne će biti na treningu. Koliko sam razumeo, ajde sad možda on neće da se o tome govori, da imao neki problem s preponama. Da. Prepone koje su zahtevale strogo mirovanje i zato ovaj otiš bio je u Nišu posljednje dve nedelje. Očekujemo da sutra odradi taj kontrolni pregled i Bože zdravlje da možda već bude na treningu sutra. Vlaović je, to isto onako iznenađenje, ovaj, ima određene zdravstvene probleme. Ne bih da to ulazimo u detalje mnogo, pošto sam Znaćemo čuva... detaljnije, prve procene su da će pauzirati par nedelja, međutim, ni ja isto ne bi dok se ne dobijemo procene još nekih lekara. I specijalisti treba tako, to da pogledaju, pa ćemo znati, ne bi da o tome govorimo. Znaćemo vrlo brzo njegovu ovaj... Gde je to ti u procentima pripremljenosti? Vidim u njemu želju, žarko da se konačno vrati. Što može da bude, File to bolje zna, zaista veliki dobitak. Da, ne mogu da vam kažem to u procentima, ali moramo tu njegovu... Koliko je podigao energiju, spremnost, snagu, on 100% želi, ali koliko može? Pa mislim da on može da pomogne od, bukvalno od ove prve utakmice u subotu. Sigurno da nije 100% spreman, sigurno je da će kako bude... ovaj, odmicalo prvenstvo i njegove igre oscilirati i pričao sam sa njim i mi smo spremni na to i on je spreman, tako da i javnost mora bude spremna jer je pauza koja je za njega baš bila duga, međutim svi smo tu da ga podržimo. On je jedan sjajan momak koji ovaj, eto, prepoznaje u tim prvim razgovorima koje smo obavili pre dva meseca negde istu ideju da on u ovom momentu pomogne svom matičnom klubu, da ekipa pomogne njemu da se vrati, tu je nađen neki zajednički interes. Tako da, mislim da će on iz nedelje u nedelje da se podiže. Treba strpljenja za njega, mislim da može tokom ovog proleća da puno doprinese našoj ekipi. Te povrede, i Aleksa je imao problem, kod Marka sam video problem na koji ne možete da utičete, a to je, tamo zaigra poziv za reprezentaciju, tamo igra, ne igra, drugačija dinamika treninga. Nadam se da mlada reprezentacija Makedonije neće igrati do aprila tamo ništa, da možete da ga imate, da tako kažem, celog ovde. Ja mislim da će tokom ovog proleća mlada reprezentacija Makedonije, kad je slučaj njemu imati jedno okupljanje, on je otišao pre dva dana na okupljanje seniorske reprezentacije i sutra uveče se ovaj vraća, to je ovaj nezvaničan skup, sutra igraju jednu probnu utakmicu, tako da ovaj Fudbalski savez Makedonije na njega ozbiljno računa. On će sutra uveče posle utakmice da se vrati, od četvrtka nastavlja da radi sa nama i nadam se da ovaj ćemo moći na njega da računamo za utakmicu. Aleksa je spreman, nema drugih više povređenih. Nemamo, da, znači očekujemo Vlaović jedino van stroja, Strahinju očekujemo sutra i Đorđe Kukolj ima blažu povredu, tako da isto par dana mirovanje, mislim da će se vratiti u trening. Gospoda, verovali li nekada je, dobro, ajde File tebe da čujem za kraj, nećemo ništa gledati ka Kraljevu, tamo negde u sredu, u četvrtak, no je sutra sredu, u četvrtak ću doći, ali nekako rezime svega ovoga što smo rekli i svega onoga što ste uradili. Hoćemo li ući jače? Pa ja mislim da hoćemo. Hteli ili to, ne morat ćemo? Pa ne, morat ćemo svakako, ali mislim da ćemo ući jače upravo zbog te neke nove
da kažem, mladalačke energije o kojoj je šef isto pričao. Dosta je mladih momaka koji su sa sobom doneli neku novu pozitivnu energiju, tako da mislim da ćemo sigurno jači, bar što se te neke energije i nekog stava, karaktera tiče, ući jači u ovaj deo prvenstva. Uvijek je ambijent, atmosfera u slučajnici bila dobra, sad je tu neka kombinacija mladi, stari, ali to sve funkcioniše dobro. Jeste, ono, u Pirotu nikad nije bilo, bar da ja znam, u zadnjih 10 godina nikad nijedan problem nije bio u slačionici. Uvek je atmosfera bila na visokom nivou, tako i sada. Mi se i privatno družimo, nije to samo da dođemo na stadion, odradimo i idemo kući, družimo se i privatno i po gradu i na kafi, tako da stvarno vlada dobra atmosfera. Ja sam, čini mi se, Nikoli rekao ili Čelaru da je atmosfera kod košarkaša fenomenalna također, što je jako bitno. Evo, oni rastu i juče su pobedili Napolju, File to zna. Tako da ja igrače ne delim na ove koji su došli vozom u Pirot, figura, ili su ovde rođeni. To sve naši igrači, tako da to isto mislim za košarku, to isto mislim i za fudbal. Pa evo, hajde da to elaboriramo. Ja takođe ne bih delio na igrače, mislim da su to sve igrači Radničkog iz Pirota i da tako treba gledamo na njih. Složio bih se sa Filipom da je atmosfera vrlo dobra, kad se radi, radi se, kad se šalimo, šalimo se, i nekako kao da i ta forma i tog nekog stanja između igrača, između svih ostalih ljudi tu koji su oko njih, mislim da ide u dobrom pravcu i da se diže kako se približava prvenstvo. Strog, Nikola, jer voli da podvikne, se nervira? Pa mislim, to je... Vidim i ti se nerviraš. Sastavna ideja, mislim, to je najnormalnije. Što je rekao šef, kad se radi, radi se, kad se šalimo, šalimo se, tako da mislim da je to skroz ispravan stav. Kad se ljutimo, ljutimo se. Naravno, naravno. Dobro, verovali li ne, 36 minuta smo razgovarali, kad se razgovarao o fudbalu, nikada nije dosta. Otprilike ovakav razgovor sam želeo, jer uvek kada dođem tamo sve neka frka, i ovo sam želeo da Piroćanci čuju. Što se mene tiče, ja sam zadovoljan načinom kako sa fudbalskim pogonom sarađujem. Sve ostalo su neke druge stvari kojima neću da vas opterećujem. I ja se nadam da ćemo polako da preskočimo Jagodinu na tabeli, da mi lakne i da odigramo dobro ovaj drugi. Uvek je proleće lepše od jeseni, makar i ovako. Nadamo se i mi, eto, s zajedničkih snagama da donosimo pobjede ekipi Radnička. File, kapitan. Slažem se, mislim da... Kako se kaže? Ne, pa da uđemo od prve utakmice kako treba, da dobijemo, da krenemo sa pobedom, i mislim da će sve biti kako treba. Hajde, hvala vam, neko je sa srećom. Vidimo se u četvrtak. Vidimo se.